Goran Dragaš je priznati slikar i jedan od osnivača umetničke asocijacije Prototip. Asocijacija na neki način pokuša i da se pomogne umetničkoj sceni u Srbiji i ukaže na neophodne korake u razvijanju tržišta. Ta potreba se pojavila iz prostog razloga što smo shvatili da ovde nemamo jasno definisano tržište umetnosti i da nastup na tržištu umetnosti, svetskom tržištu umetnosti, je negde najbolja osnova za mlade umetnike da se dokažu i da sebi obezbede sredstva za život. Da bi mogli da žive uopšte od umetnosti. Jer obično se umetnost ovde svodi na nekakvu slobodnu aktivnost. Znači, radiš u školi, radiš negde u nekoj firmi, a popodne si umetnik. Ostvari si se školovao, da, umetnik za sebe, ostvari si se školovao da bi bio umetnik. Potrebni su određeni koraci da bi umetnost, ali i sami umetnici napravili korak napred ka poboljšanju svog položaja, kaže Dragaš, ali smatra da se ne treba previše oslanjati na državu. Znači, od države se očekuje pre svega da se izađe u susret u nekom infrastrukturnom smislu, što je nekada postojalo. Bivša država je aktivno gradila ateljeje, znači pre svega ti je obezbedila prostor u kome ćeš da radiš. I od države se negde očekuje da ima određenu subvenciju i pomoć privredi i kolekcionarima koji će u stvari nositi breme, čitavo breme jedne finansijske konstrukcije od koje bi se aktivno moglo živjeti. Što znači, nama nedostaju kolekcionari, nama nedostaju kompanije koje otkupljuju radove, nedostaju nam, recimo, u Srbiji, koliko je meni poznato, od ozbiljnijih kolekcija jedino je kompanija Telenor napravila zaista jednu ozbiljnu kolekciju savremene umetnosti. Ranije su to bile banke više to ne rade. Tako da se čitava stvar svela na nekoliko pojedinaca koji još uvijek otkupljuju umetnička dela i to je to. On konkretno najviše sarađuje sa Italijanima i dobro poznaje sistem funkcionisanja u toj zemlji. Oni imaju određene koeficijente na osnovu koje računaju nekakvu početnu vrednost slike. Mislim, vrednost slike je relativna kategorija za početak. Ali osnovna neka cena se određuje prema koeficijentu. I baš je ovde kod nas u rezidencijalnom boravku koji smo mi pokrenuli kao asocijacija gostova jedan italijanski umetnik i ja sam ga slučajno pitao, a dobro Luka, reci mi koja bi bila cena ove moje slike, mala jedna slika. On je rekao, u Italiji bi ti to bilo 500 evra. Rekao, kako si došao od tih 500 evra? Kaže, pa izračunao sam na osnovu dimenzije slike i koeficijenta. To kod nas ne postoji. Znači, mi nemamo napravljenu niti osnovnu strukturu na osnovu koje bismo imali određenu nekakvu početnu elementarnu cenu, pa kasnije ono što nosi ime, što nosi reputacija još bi dizalo cenu. Likovne kolonije su bile nešto što je bilo veoma korisno za umetnike, međutim, kako su bile vezane za lokalne samouprave koje su imale ekonomskih poteškoća, samim tim su nestale ili ih ima veoma malo. Ostalo je nekoliko kolonija koje ove, imaju smisla i koje su zadržale svoj, pre svega, kvalitet. Jer negde ti je najbitnije da imaš određeni kvalitet umetnika i umetničkih dela koje će ti ostati iz te kolonije. Kolega Branislav Nikolić je isto pokrenuo, pored Šapca, jednu koloniju koja je odlična. U Raškoj ima odlična kolonija, tako da kolonije se još uvek negde održavaju. Ali svi kažu da je veoma teško. Baš zato što kolonija zahteva veći broj ljudi. Ti imaš problem kada dovedeš jednog čoveka da ga smestiš i da mu obezbediš sredstva za rad i radni prostor, a sad zamisli kakav je problem obezbediti to za 10 ili za 15 ljudi. Tako da sve zavisi od lokalne samouprave i mogućnosti. Sve se svodi na kraju na finansije. Udruženje Prototip, čiji je Dragaš osnivač, planira da učestvuje na nekoliko sajmova, prvenstveno u Italiji i u Austriji i Nemačkoj. Kada je reč o samostalnom radu, aktivan je na jednom zanimljivom projektu. Ja lično sam sada aktiviran u jednom projektu koje su pokrenuli kolega Selman Trtovac i Vladimir Frelih iz Osijeka, koji se zove Unutrašnja migracija i koji je sada je u pitanju već treća izložba. Jedna je bila u Osijeku, jedna je bila u Sarajevu, sad je trenutno otvorena na Cetinju. Pored ovih izložbi, Dragaš će u decembru imati veliku grupnu izložbu u Pančevu, koja bi bila na neki način i završetak lepe kalendarske godine.